Meni je jako drago da ste me izabrali za taj vaš film, ne? Ja vam sve napravil, da se to sve skupaj proba malo promijeniti. Ja vam poslušam sve vaše savjete, dečki, sve bi vam napravil, sve, kaj god hoćete, samo da izađem iz svega toga. Mislim da je, ne mrem to više, sve skupaj u 6 ujutro se ustati, u 3 se vratiti, razmetan, ne? Pa vi ste isto mladi kao ja, valjda mi možete pomoći, ne? Ja se inače zovem Budilica. Fater, daj se spremi gore. Samo da upozorim tatika da se spremi, mislim da ne bi bilo grčo, znate, za početak. I moja ženska se zove Jagoda. Sad, čuj, reko, jel hoćeš da ti govorim vi, da ti govorim ti? Mislim, bolje da ti govorim ti, ne, da se kužimo ovako svi među sobom. Naša šifra je kud puklo da puklo, pa nek tako i ostane, ne, nek bude. Kud puklo da puklo, kad krećemo nekaj, to se tako obično veli, ne? Dajte mi da pogledam kroz kameru, samo da je srećka zajebim, samo i da ga vidim kako se u Kenja pred kamerom, molim vas. Dajte mi da pogledam, sad se mora lustat, samo da ga vidim kako izgleda. Srećko! Prestraša se, Srećko, prvi put u kinu, Srećko! Evo ga, to moj prijatelj Srećko. Pa kaj radiš? Dobar dan, Veške. Pa kaj radiš ti tu? Vidite kak je pristojan, pozdravlja. Pa dobro, pa kaj je? Pa vreme da idemo na posao, ljudi. Polako, Srećko, to buš poslao, rekao, idemo na tateka. Tako, ovo je moj tatek, on je popevao u radničkim društvima prije. Ajde, tatek, pokaži da smo pa kaj nemaš tu gore? Lepo jednu pesmicu. Puštam sve po klavi! Ništa sam pokvaril, samo ti pesmicu otpevaj sebe u vredu. Pusti meni da ja kaj vodim. Kaj bi ti ono od nosa? O noseku, fatek. O noseku, to o noseku. Se tebi dopade. Dobro, on ti bubu otpeva. I odna šetnica. Moj nos je črveni, već gdje se rovne, i onda kad sam kovi, ja vinograd i ple. Tata, glasnije, idemo! Glasnije! Aj pjetom ocu, bit će pripredio. Dosta, tek dosta. I puno, i puno, i puno. Tate, dosta, dosta, tek. Prosim vas lijepo na mamicu. Dobro, ma kaj radiš ti tu? Na mamicu. Mama, kaj se ne vrlo prijatelje, da imamo do kuće Deške nabavi love. Sad na mojeg prijatelja Srećka, on ima neka reći. Kaj prijatelja, pa moramo išli na posao, ti tu Deške ti zadržali, gdje si hodče do Vuka sve? Ti buš lepo Srećke poljubil poslo, ođe umjesto mene, Srećko adakta van. Pa kaj da mu velim onda, kaj da mu velim? Niš, ne idem na posao, na mamicu. Tako. Mamica cveće zaleva. Vino. Samo moment, sad ja i mamica skupa. Mamica! Oj, ali mi uvek nekako nije delaš, uvek te nekaj glas popada. Bok mamica, bok mamica. Sad malo ja u kadru sam, ne? Da, malo viteških filmova. Tak, opa, eh. Tak se to dela, ne? Je, videli ste moju mamicu.
Tate, kad ste čuli kak lepo popeva, ne? Srećka ste videli kak se prvi put v kinu prestrašil. Sad gledate ovak mene, ne? Fino. Mamica, kabicu skuhaj! To je gajbica u kojoj živim, ne? Dakle, dječaci, film mi snimate u bojicama, jel? E, pa onda budete mi snimali za početak ovu krasnu mačkicu, jel? Pošto je film u bojicama. Evo je, tu se bolje vidi, ne? E, sad vam neka pokazal, dečki, ja sa svojim dosadašnjim načinom života prekidam. To možete vidjeti u novinama. Evo, počinje snimanje filma Kud puklo da puklo. Tu je moja slika, glavni sam, ne? Mamica, doručak u krevet bite prosili. Samo da s dečkima obavim. Dakle, počinje snimanje filma, počinje svoj novi život. Gotovo je. E, samo da poslužimo ekipu sa kavicom. Samo malo. Evo, dečki, izvolite kavicu. Tako. Mamica, doručak, idemo. I na posel. Na posel, ne idemo više, gotovo je. Ne bomo više na posel išli. Na posel, kad ti velim, bolje ti je imati vrapca u ruki, ne goluba na krovu. Ti ne vidiš moju sliku u novinama. I sliku, ali posel je posel. Ovi dečki te buju zafrkavali. Dva dana i ne buš ništa toga imal. Neću ja više ništa. Prenim ti gablec i odi delat. Nič više neće vas prevat, mama. Niš više, gotovo je. Dobro, kaj se vas svadite tam? Ma, pusti u stanu, gunđa neka. Pa ne svadite se, sine, dragi. Kaj tako? Moraš biti pri... Kaj bi ovi drugi ljudi mislili tu? Ovi kaj te snimaju. Pogledajte mojeg slatkoga tate, kako on meni savjeti daje, a malja cijeli život tu. Gle, a kaj ti to imaš, da vidim ja? Pogledaj si. Joj, sinek, pa to sam ti ja već znal. Sinek, pa to sam ti odavno sam ti ja to znal već. Samo nisam to nikto ne reći. Gledajte ja kakvi pametan. Meni se dopada ova ideja, znaš. Čisti genijalan. Ti si pravi puntar. Kak je tvoj deda bil, tak sam ti i ja. Puntar. Puntari, znaš, to su ti ljudi koji su sa time uspjeli puno u svojem životu. Da, ste čuli moj tate kakva Kenja, ne, svi smo mi puntari, ja počinamo samo nemoj ti nekaj nikto ja počinem sve iz početka slika. Ja ti ne kažem. Izvrsno bi bilo. Čuj, tečku mi, ale. Kabusa. Sad bumu si popili angemištec. Tak je. Može? Može. Može. Evo, tebi male. Dok ti točiš, još jedna fotografica. Da. I tebi male. Da. Da. Idemo. Evo, sinek. Radenska. Kad buš ti to u tome uspel. Kaj je bilo? Imal buš ti koristati. Evo ga, bleži na posel, brzo. Pak mi ona zeza. Taškicu si zemi, nalevo kruk, rekao sam, ne idem na posel. Aj, sinek, ajde da se kucnemo. Živjeli! Opet kesem slagal, in rožnice bral, i svu svoju mladost sem drugima dal. Dobri život! Dobar dan. Sada sam svirala sonatinu T. Haslingera koji je živio od 1787. do 1842. godine. Ovo je moja sestra Jadranka. Odi sad malo tamo, žiš. Ovo je moja djevojka Jagoda. Da, ja sam ovako obećao dečkima da mu im objasnim, mislim, o čem se radi. Da se ne radi o 150.000, da se ne radi o ustajanju ujutro, da ja nisam nikakav frajer, da radnički ti hoću reći da imamo puno važniji problem nego kaj je to sve skupa, razumiješ? Zato bih htjela im fino veliš o čem se radi, molim te, daj mi djecu. Ja njima? Da. To si mi ti mogu reći, pa daj pogledaj. Nisam mi mogu reći. Pogledaj ovo tu novo. Dobro, ostavi sad to, ajde, pusti to. Reci, mom, tajde. O čem se radi? Kaj, kakav problem imamo, koji nam je najveći problem? Ajde. Pa nemamo skoro nikakve. A pogledaj, ovo je mamiljarija Mendelijana. Ma, pusti se te mamiljarije, ajde, molim te, reci, o čem se radi. Cvate kaktus, gledaj. Dobro, kaktus, ajde.
Reci dečkima koji je naš najveći problem, ajde molim te. Ajde molim te, reci. Čekamo Begović treći mjesec. No, da. Hvala ti kad si mi to rekla. Molim. Niš. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dečki, kad se nas tiče, možemo početi. Ja bih samo prosil kavicu. Vi ste na redu, jel prvi? Ja sam izvolite. Prvi na redu. Žurim se, naime, meni je poznato iz novina o vašem problemu i zato bih želio da vam savjetujem, da vam pomognem, vama i firmu, da smatram da ste pošli dobrim putem, da se savjetuje sa što više ljudi, i da ćete na taj način doći vjerovatno do povoljnog i dobrog rješenja da riješite svoj problem. Čuo, ja sam za tvoj problem pročitalo, znam o čem se radi, ne? I mislim da bi to lova mogla riješiti. A što, ako hoćeš do love doći, možeš ići Pakistan, Afganistan, nabaviti drogu, šit, ne? Vratiti se u Zagreb, probati utopiti tu stvar. Ti nećeš da radiš, jel? Nećeš? Ja, ne. Ne, rekao si da nećeš da radiš. Ne, ja hoću raditi, ali za takva mala sredstva, mislim, ne mogu raditi. To je premalo novaca, to je 150.000, ja za to cijeli život ne mogu raditi. Ne raditi, a imati to, to je nemoguće. Čujo, to su novci od kojih se ne može živjeti. Ne može se živjeti. Pokušaj. Mislim, u dvoje sam. A treba pokušati. U troje. Da, u troje. Pokušajte, pokušajte. Pokušaj raditi, to ti je jedini siguran izlaz. Nemoj se upuštati u šverc ili u prevaru. To ti je nesigurna egzistencija i prolazna. Ja sam saznao da vi imate oko, berivo, oko 150.000 dinara. Da. Da li je to tako? Je. Je li ko privređuje? Vi ili djevojka? Ja privređujem. Vi privređujete. Prema tome, vaša je dužnost. Iako je to malo berivo, s obzirom da djevojka je na putu da rodi, morate pregarati i donesti jednu soluciju. Ja mislim da bi bilo najbolje da se rastanete. Jer ako se spremate na brak, što se vjerojatno i spremate, jel, prije ili kasnije, mislim da je za to potreban jedan viši, odnosno jedan barem približno isti intelektualni nivo. Ti si ipak radnik, ona je studentica, dakle budući intelektualac. Jel. Mislim da to nikako ne bi bilo u redu. Ali pazi, radi se o ljubavi. Ne, ja mislim da to nije neophodno. Ja mislim da je to neophodno. Molim te, jel ćeš vidjeti autogram? Evo, prvo će ja godom. Hvala. Hvala. Mislim da imam savjet koji bi rješio cijeli taj problem. Da ga ne želim dati pred svim ljudima, kamera. Najbolje bi bila da se sretnemo na samo. Može. Ja mislim da se trebate vjenčati i da živite kod roditelja prvo vrijeme. I da Jagoda ne smije napraviti abortus. Ti je to ne smiješ dozvoliti. Nekoga na svijetu mora biti ko će vam pomoći. Dok ne nađete bolje zaposlenje, pomoći će vam roditelji uzeti k sebi dijete, isto tako posudit će vam novac dok vi ne nađete nešto bolje. Samo taj kratki period, vi ćete se svakako odužiti tom prijatelju. Jer problem niste vi, problem je dijete. Koliko je meni nekako za razlučiti, vi najviše gledate sebe u tome, a najmanje život koji će nastati, je li? Mogao bi ti pomoći toliko da ti kažem da raskid ne bi bio nikakvo rješenje. Samo to. Da, vidiš kako je teška situacija. Prebrodite to kako znate. Dobro, hvala. Ima još neko? Gospođo, vi tu stojite cijelo vrijeme, imate vi kakvu ideju? Pa bilo bi najbolje da ste za uvijek zajedno.
Krasno. Bolje da abortus napravi. Makar se volimo. Je, makar bolje dvoje nego li troje sirotinje. To je dosta opasno, je. Je, opasno je, svakako. Svakako je opasno, ali ako drugče nije moguće. Trebate napraviti lijepu svadbu. Kao za početak. A s čim? Pa ne treba biti lijepa svadba samo ako imaš para. Dosta da se volite. Dečki, hvala vam. To je bilo sve. Mi bi se sad zbilja malo razmislili o svemu. Napušta svoj kraj, da se vrate čim nastupi maj. Ja slušam njihovog bola šum, ova pjesma padne mi na um. Još ovu noć ja moram poć u dalek svijet da tražim svoju sreću. Ostavljam rodni kraj, svoj zavičaj i Bog zna da li ću ikad natrag doć. Jadranka, okreni se, to nije pristojno. Ja mislim da su djeca... Mama, molim te. Izabrala najbolji put kad su došla živjeti s nama. Roditeljski dom je ipak roditeljski dom. Živi. A je šarf. Ja bi vas lijepo ga ništ prosao. Da, da. Misliš da je sad sve u redu? Je. Sve je u redu. Molim te, ponudi. Citronen. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Mogu ja jedan bit ispričat? Daj. E, fino. Hajde. Na Divljem zapadu u jednu krčmu uzim nekakav tip. Lepi. Mali kauboj, jedan zdepasti. I veli... ko je moje konja u farbalu zeleno, nemojte da se dogodi ono kad se dogodilo u Little Rocku. I ovoga... Javi se ovak jedan razbacani tip. Glavni Dasa. Krešanka i veli, ja sam ga ofarbal u zeleno. Pa kaj se dogodilo u Little Rocku? Veli, pa morao sam ići pešice, ne? Otvar. Gotovo? Kaj vici. Dobri. A znaš kak ide slon u liftu? Kak? Teško. Ali ti znaš, a kak bi ti metnula u lift dva slona? Ha? No daj se, dragici. Ajde sad.
A ne bi stali? Jednog po jednog. A kojeg bi prvo? Meni opet samo Radajner Vasera imam. Prvo onog većeg. Prvo većeg, a kako znaš da li jedan veći, da li jedan manji? A daj reci, a daj, da mi odgovori na ovo. Izvagaš, oba dva. Jedan čovjek stanuje na 26. katu. Aha. I kad ide gore, onda uvijek pritisne onaj gumb od 6. kata, a ovaj ostali dio ide. Kaj su to šufljivi? Nisu, špage. Špage. Jadranka, za vrijeme večere ne mogu govoriti. Jedi sada. Mama, pusti je malo, bar. Cijelo vrijeme priča, nije to malo. On je ona kriva, ja pripovedam, ne? Furt. Da. Mislim, ako ne smije govoriti, vi recite, evo što to. Ma može, može. Bi ja mogla još ovoga, ovi životinje. A zaki se vi ne sedite, zaki vi ne jedete. Molim vas, meni jedan. Da. A jedan čovjek stanuje... Na 24. katu, a uvijek kad ide gore, od 24. kata, ne, pritisne gumb od lifta od 6. kata. Kaj misliš, zakaj? Aj, reci. Voli broj 6. Voli broj 6. Evo. Pa. Znate vi? Ne znate. Niko ne zna. Malić je po nemre do onog gore velikoga, do 26. broja. E stane u neboderu? Da. Jadranka, skini mi šešir. Baš neću. A zakaj mene nisu slikali za televiziju? A da ne gnjavi. Daj, ajde. Dosta. A kaj je tjava lokomotiva, kaj si ti željezničar? Jadranka. A zakaj se tebi spava, a meni se ne spava? Jadranka. Kaj boš ti zbilja ovdje spavao, kaj ti nemaš kuću? Jo, kaj ono tam, pogled? Kaj ono, gled? Bok. Ma mačak. Da ja zbilja ne kužem, zakaj ne spavimo krevete, molim te. Krevete? Da. Spojimo? Da. Pa ne možemo spojiti krevete. Pa znaš kakvi su. Pa mi misle valjda tvoji da si začela ko blažena djevica Marija, molim te. Ma mačak. Ma časna reč, samo malo, molim te. Nemam ti niš, časna reč. Nemoj.
ovih proljetnih dana u našem se gradu odvija izuzetno zanimljiv i nesvakidašnji događaj. Mnogi od vas, gledajući ove snimke, pogađaju... A zakaj svi šutite? Nakon dvogodišnjih priprema... Daj, sedi tamo na svoje mjesto. ...onda za kulturu socijalističke Republike Hrvatske... A zakaj se ovaj žuti doselili k nama? ...započela je realizacija filma Kuklo da puklo. Ta vijest ne bi pobudila toliko pažnje u našoj javnosti i svim sredstvima informacija... A kad bu svadba? ...da se u slučaju ovog filma... Zakaj vjenčanica zelena? ...o nečem što prelazi uske interese samoga filma i postaje zajedništvo i u nas. Snimajući film, ili bolje rečeno vodeći dnevnik mladog radnika Budilice i njegove djevojke studentice Jagode, filmska ekipa... Svadba, šura, kanalinac, kofira. Kaj to znači? Ili, kako nam je to rekao sam Budilica, da pronađe drugi i bolji život koji mora negdje postojati. Na tom putu, i u toj mogli bismo kazati, borbi za novim, ovim simpatičnim mladim ljudima pomažu i mnogi sugrađani, čiji interes za ovaj slučaj postaje izdana u dan sve veći. Njemu odvolara. Na taj način ovaj nada sve humani čin, kome je film samo povod, postaje, mogli bismo to slobodno kazati, veliki ispit savjesti svi u nas. Sad je on jako umaran. A zakaj mi to svira? Ovaj par pronaći sve ono što traži, kako bi nas još jednom uvjerio u staru istinu koja govori da samo traženje i vječni nemir u želji sad da bolje ne donosi nešto da. Dobro. Dečki, dečki, ote si. Dobro, dečki, kaj je to, mislim, mojim strpljenjem ima stvarno kraja, ne? Kaj, previše je previše. Dajte mi prosim, recite adresu od one dve blizanke i gotovo. Upola dva, ko mala sunca prođu one i svaki dan. Upola dva, te male pete smjehom zvone, a lake crne kute, ko da se ljute na sunce i dan. U školu smijeh ih prati, o kuće sati sav taj san. U pola dva, ko mala sunca prođu one i svaki dan. U pola dva, te male pete smijehom zvone, te male pete smijehom zvone. Da ti cura, pa ne brem sve ovdje dakle, polako. Pa ne brem sve ovdje dakle, dajte se dogovorite. Polako jebemo. Dobra, ajde, polako, polako. Dajte se dogovorite, s kom u prvom čoru, molim se. Samo polako, mir, mir. S kom u prvom čoru? Jedna mora izaći van, mislim, s dve ne brem ovdje dakle. Koja bo izašla van? Ajde, dogovorite se. Ajde. Koja izlazi van? Ajde, stanite se ovako jedna prema drugoj. Stanite se ovako. Ajde, tak. Brojite fino do 25. Do 25 brojite, ako kimo u sebi. Fra, mi smo svi ovdje jedna velika familija. Ja sam Haos, frau. Iznajmljim sobe. Primila sam jedan mladi par kome želim da pomogne. Oni nemaju novaca da mi plate. Ja ću ih pričekati 2-3 mjeseca. Ja nisam istina crveni križ, ali želim da pomognem i da dam primjer drugima da mladosti pomognu i da oni ne budu ovisni o svojim roditeljima. Bravo, klinci proč, pa dobro, kako je to glavo od ranog jutra? Jutro. Jutro. Dobro jutro. Zdravo. Zdravo. Šta da se radi nedeljom? Pa dobro, kako gledaš? Krasno. Prekrasno. Joj, s tobom ja ovako mu novi život išao. Daj skini tu krpu s glave. Perem veš, budi. A veš periš, a? Plekeco. Jabuke. Jabuke. Muštrgal nogu, osim. Ha?
Kaj? Nogu ste joj. Nogu mi ste joj? Mhm. A di ti ulje? Ulje sam zaboravila. Zakaj? Dobro, mu otišao još jedan put po njega, ne? Jedan po njega. Da. Donesim tople vode, mrzle i hvačice. Tople vode i hvačice, evo. Jutro! Mlijeko, mlijeko, mlijeko! A? Jo, pa dobro, koji sam ja ti da nam vodim tebe? Bravo. Bravo. Malo cvećeko. Izvoli. Hvala. Meni? Da, naravno. Vidim... A kaj ti to delaš? Ha? Mala posjeta, vidim da si se snašla. Ne baš najbolje. Moja ponuda još uvijek važi. Mislim, mi dete nije problem. Kad god, kad god pokuša nešto učiniti tebi loše, možeš uvijek doći. Možeš uvijek otići iz ovog čumeza. Ko je to? Aj, kako je to sad šetnje, promenada? Kaj je to sad tu? Koliko bušem dobro? Ko je ovaj tip? Doviđenja. Zdravo. Čuj. Daj ti to ovoj svoj ženi. Gdje je budilica? Gled sveće lepo, daj ženi. Idemo na tekmu, budilica i ja. Gdje je budilica? Ludo, pana ti, malo si pažljiva postala. Nema vremena za tekmu, budilica danas. Nemaš vremena, nema vremena. Bok. Nema. Kaj sam se ja oženil, ako ja greške radim u životu. Tiše. Kaj ti ne možeš danas za večeru neš kuhala? Dobro, zakaj stramno zrliš v te knjige? Ma imam ispit. Jagoda? Dobro, Zaki, sad izigravamo tu finoću, moment. Kaj hoćeš? Znaš kaj hoćeš. Znao sam da budete htjeli gledat. Čujte, vi bi meni mogli pronaći nekakvu bolju sobu. Mislim, ja ipak nisam akrobata da mogu na dva kata, ne? Dajte si još pogledajte kaj vam piše ovdje u novinama. Tako. Agle sir. Agle šunka. Agle puter. Ti sam što? Agle puter. Malo još. Kaj sad, otkud vi? Pa došli smo malo do vas da vas vidimo i da čujemo. Kada nas čujete, kada vidite?
Pa da vidim kaj je s vama, jel bote dobili od te filmske vaše ekipe neku lovu ili ne bote, vas pomogli? Komu dobili lovu? Kakav lovu? Kaj pripovedaš, kod oručka smo, kaj nešto smo kod oručka? Pa kaj je kod oručka kad trebate lovu, jel da vidim jel bi vam pomogli ili ne bote? Jel? Dobro, samo pristojnost, Reško. Pristojnost? Aha. Umarom, dečki, pardon. Dečki, ja sam zbilja zadovoljan. Soba je prekrasna. Sve je ko u filmu. Krevet je izvrstan, nije više na dva kata. Prekrasno je, ali mi smo pri kraju s lovom. Ja bih te dana pošaljati nekakve profesionalce, neke prave ljude koji budu na savjet pravi rekli. Dajte mi to napravite, molim vas. Želite mišljenje i savjet socijalnog radnika? Izvolite. Za pozdraviti je takva želja. Da se afirmirate u društvu. Da zapozdravite vaša želja da stvorite vlastitu egzistenciju. No ovaj put koji ste vi izabrali sigurno nije najprihvatljiviji. Odajući se neradu i životu gdje sve imate, a ništa ne ulažete, nije društveno prihvatljivo i vi lično ste nezadovoljni s time. Dobro, i kad bi vi meni savjetovali? U svakom slučaju da počnete raditi. Bez obzira koji posao, svaki posao je jednako cijenjen i jednako priznat u društvu. Prema tome ćete samo na taj način potvrditi svoju vlastitu ličnost i osigurati svoje mjesto u određenoj zajednici. Izvinite, odakle ste vi? Ja sam iz Zavoda za zapošljavanje. Da, vi ste čuli za moj slučaj i jel bi mi htjeli dati savjet? Da, čuo sam i mogu vam reći jedino to da je zaista smjelo, ali neodgovorno, ovako je zaista teškoj situaciji kad na Zavodu za zapošljavanje ima preko 12.000 nezaposlenih ljudi da napustite posao. Ja vam mogu savjetovati, obzirom na vašu situaciju, da primite posao, pa možda čak i niži posao od kvalifikacije koju vi imate, jer zaista trebate raditi. Otkud si ti? Ja sam predstavnik omladinske organizacije. Vidim da ti je lijepo ovdje, da uživaš, svi su oko tebe, a da li je to pravi cilj tvog života, da li misliš da je to jedini smisao tvog života, imaš djevojku, ona će roditi skoro, ti se moraš zaposliti jer moraš raditi, a školovalo te društvo, dalo ti je sve, a što ti uzvraćaš ništa, ti moraš vratiti taj dug jer ovo društvo ne trpi gotovane i ne može si taj luksus dopustiti da ti ne radiš i da te uzdržava i tebe i tvoju porodicu. Da, a koji je tvoj savjet? Ne ideš raditi, da normalno radiš, koji svi ostali da se uključiš u život. Slušaj, ja sam radio, ja sam imao ovoga, ti znaš moj slučaj, moja plaća je 150.000, ja s tom plaćom nemam došao da stane nikad u životu, ti to znaš. Pa, hoćeš, doći ćeš, kako ne, kako kada? Drugi dođu. Kada? Pa, doći ćeš, moraš se strpiti, moraš raditi i zaraditi taj stan, a ne ovoga očekivati odmah da ti padne s neba, sad ti ovo palo s neba, ne može ti baš sve. Konačno je na dobro, ne? Da. A ko ste vi? Hoćete mi dati vaš lan? Pa nije ti mi odgovorilo. Da, ja uopće ne znam ko je ona. Vi ste rođeni u znaku djevice? Da. To su ljudi koji su pod simbolom vatre. Strastveni su. To nije smiješno. Srećko, to nije smiješno, da. Kako može biti djevica strastvena? Vole život. I znaju što hoće. Čuješ ti to? Je, je. Vole dominirati. I zbog toga postaju egoistični, jer ako im se nešto isprepreči na putu, oni postaju agresivni. Agresivni? Da. Samo se nemoj postaviti na put, ja. Međutim, u ljubavi... Srećko, nemoj. Zanima vas ljubav? Ljubav mi strašno zanima. U ljubavi su... Čuješ ti to? Specifični. Jo. Vole posebne situacije. Pa mačak! Mačak! Vole posebnu atmosferu. Da.
Specifična. Vole dominirati. Pa to ste mi već rekli. Vole crne čizme, volite crne čizme. Volim, volim. A crne mrežaste čarape? Volim. A perje? Roza perje. Roza perje, volim. Čuj, mačak, roza perje, ali mi nemamo novaca. Znaš, ne? Kao novaca. Pusti se. Pusti sad novce. Za emocije. Za ostavi novce. Nek ženska dela svoj posao, ajde. Perje, rekli smo perje, evo. Strastveni ste u ljubavi. Točno. Ja ti volim radit! Nije mi teško, ozbiljno! Ja sam poslušao savjet ovog socijalnog radnika, to je lak malo smešno sve skupa, ali... Ne mre čovjek živjet u luftu. Mi smo ipak sa zemlje, ne? Moraš biti malo pri zemlji. Recimo ovaj posel kaj ja delam, to nije posel mojih kvalifikacija, ali ja sam tu kod doma. Ozbiljno. Nije mi niš teško u životu. A na filmu te vlečaju po nekakvim sobama, to sve skupa lepo zgleda, a to je sve drek, ozbiljno. To ni niš. Bolje je delat. Ti recimo krasno zgledaš, ti bi mogla na filmić, ozbiljno. Ja bom razgovarao s dečkima, pa se najdemo večeras na kavici, u redu? Pa narihtam ti za film nekad. Štima? Jel? Čekaj! Ej, jo! Jo! Kaj, dečki, pa polako, po kje
Pa stavi ti, dečki, lepo, po... Čekaj, ej! Pa dobro, kaj je ovo? Pa stavi, lepo! Pa ovo više nije za prkancije, ovo je zbilja krv. Pa ovo je za ozbiljno, dečki. Ej! Dobro, kaj je to? Ne moramo se ovak zafrkavati više. Više, dečki, nije za frkancije, ozbiljno. Brate, napravite neka, ne? Četiri! Sinek dragi, znaš, da ne boš mislil, da sem ja na tebe zaboravil. Vidiš, i tu pred kamerama, nek te slikaju, a ja ti predajem jedan dar, odjelo, da boš imal, kad se boš ženil. Izvoliš. Hvala, hvala, tate, puno hvala. Dobre. Lijepi moj. Hvala vam, dečki, puno vam hvala. Sedi se, fater, nije trebal cijeli taj cirku, sedi se, daj se sedi. Čuj, a zake ti ne bi dal, a zake ti ne bi dal, ja? Sve je vredo, ti si mi danas malo, jesi mi vesel? Si malo spožlepa, znaš. Krasno mi izglediš. Spožlepa si mi izglediš. Lepo se ti zabavi, ja moram ići k Jagodi, znaš. Da. Ti si malo još posedio. Onda daj lepo pozdravi. Bumi lepo pozdravi, sedi još malo tu, fater, ajde. Čujte, dečki, ja vas lepo prosil, nemojte mi više to delat. Znam, mi smo se dogovorili, to je sve lepo i dobro, ali ovo je ipak moj privatni život. Vidite da mi je teško. Nemojte mi više, pustite me na miru, molim vas. Kolegice, život je težak, a na ispitu niste uspjeli. Na kraju bi vam savjetovao da se ne mogu raditi istovremeno tri stvari. Biti naučni radnik, majka i snimati film. Uostalom, molio bi vas da maknete uređaj za snimanje, jer fakultet kao naučna institucija nije cirkus. Hvala.
Ajde, ajde, Kitička, nemoj gnjavit sad, Boga ti nema problema. Sve bimo mi to zrihtali, ništa ti ne brini. To je već veliki klinac, to ne bu dobro. Moglo bi biti svašta, znaš. Ali brinut ćemo se mi, ti se ništa za to ne boj. Mogao bi se malo i cerviks razletit, ne zna se točno. Mogli bi crevca malo van iskurat, ja, vidjet ćemo, borit ćemo se. Možda bi mogla ostati sterilna, no ja mislim da će biti sve u redu. Vidiš, kad se gore popneš, lijepo nožice raširiš, fino ćemo to malo raščistiti. Uzmemo jedan aparatić, drugi aparatić, obesimo, stoji, izvanredno, gledaš nutra ko zmaj. Ništa, tu ćemo sa sondicom lijepo to pomjeriti, radi onih crevca ćemo paziti, sve će biti u redu. Ja, ovo će malo boliti, to već vidiš kak je nezgodno izgleda. Ćemo morat fino proširiti da bi bilo sve u redu. E, onda ćemo na koncu lijepo to sve cap, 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 iznutra fino, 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 fino sve počistiti. Izvući klince, bebice, sve kaj treba i nakon toga će to biti manje više sve u redu. Evo, tu ti je stolček, vidiš tu se lijepo budeš uz pentrala gore. Fino raširiš nožice, svaka nožica u svoju rupicu, nema problema. Riticu fino malo dole, skoro da mi počnemo, a? Možeš se ti skinuti tu od traga. Ajde, ajde, Jagoda, nemoj sad. Idemo. No? Bude šta? Sestra, hoćete vi navući ovu špricu? Jagoda, Jagoda, ne iza ovog drugog zastora. Jagoda, Jagoda! Rockefeller je najprije imao jedan dolar. I za taj jedan dolar... Pa da, znam to. Ne znam. Pijan si ko majka, ideš na svadbu, pa gledaj kakav si joj. Za taj jedan dolar je čovjek kupio jednu jabuku. Došao je doma, pljuval je po njoj. Glancalju je s krpom, prodalju je i jabuka je koštala dva dolara. Ma znam, kad znam, znam to. Dva dolara. Onda je kupio četiri jabuke. I kad je kupio četiri jabuke, onda je opet glancao. Opet je pljuvao po njima. Da, da, znam to, da se malo... Opet je, samo vi pite, opet je pljuvao po njima i onda je to sve skupa opet prodao i dobil je 10 dolara. I kad je dobil 10 dolara... Ma da, malo masažu lica ti bom udaril. Srećko, gledaj, kad je ti 10 dolara... Kaj, njene imaš? Ode, pa dobro, ko se to... Ko se to ženi, ti ili on? Pusti pobo, najmoj pobo, bo mu ja rekao pričicu o Rockefelleru. Pa fur ti je kraj žene! Nešo, pusti. To je ona kad ti se ubacila ko žene stalno. To smo nas dva raspravili. I onda je Rockefeller imao već 15 dolara. A kad je imao 15 dolara, onda mu je umrla baka i naslijedio je ogromno imanje. Ali to znam, znači, znam to. Ne znaš tu priču. Bum ti još jedan... Evo Jagod, evo Jagod. Nek ide. Najprije Rockefeller imao evo jagode. Jedan dolar, ostavi, nek ide. Pusti o jagodi. Kad piše o jagodi? Je li djete pomotilo plana? Pusti, ostavi, bume, to sve se pročitalo. Žena ti je abortirala? Čini se da su nesuglasice počele u vezi s neželjenom trudnoćom. Jo, ti žena abortirala, a? Došla bona meni, jo, dobro? Da, da, dobro. Ti se tome smiješ, jel? Mačak, idemo. Ma nemoj mi mača govorit, kak mi možeš mača govorit? Pa jel ti vidiš kaj piše tu u novinama? Kaj piše? Jel vidiš kaj piše ti, pa ti abortiraš, pa kad sam ja sve ovo radio radi deteta, sve će ti bom na glavu nabil! Lud sam, ne vriš mi mača govorit! Pa pusti, razbiću, ma ostavi me, razbiću, matice! Kao piše, pogledaj, kao piše! Gdje se ja to sve skupa radila radi djeteta, idiota! Ja sam tražila i tebe, pa jasno! Radi meni si radila! Kako sam da nisam napravila? Ja sam cijelo to sranje radila radi toga, ja se neću ženit, razmeš! Neću! Jabuda! Jabuda! Ma pijem si, stani, pijem si! Jabuda! Jabuda! Ej! Kaj stani? Da ti dam jedan savjet. Ma nemoj mi nekaj savjet. Jagoda! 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 Jagoda!
Nema ti to srećko, moj dragi, sve skupa nikakvog smisla. Tučeš se za te novce, dobro nabavim taj stan. Recimo, nek nabavim taj stan, jel? Nabavim stan. I kaj sad? Ne zgrabim mu nekakve novce i kad bom onda? On se oženil. Da, reci mi, ajde. Ti si mi prijatelj, ti to kužiš, ne? Čekaj, ja te ne razumijem, u tome stvari. Nije to važno prijatelj, nego ja te ne razumijem. Gledaj, o čem se radi. Ja kad sam s Jagodom, onda bi rađe da nisam s njom, a kad sam s njom, onda mi fali. Razumiješ kad ti hoću reći, jel ti mene uopće shvaćaš? Pa ne razumijem, u tome stvar kada tebi ne razumijem, Ivan. U osnovu, zakaj ti hoćeš biti neka druga od nas, Ivan? A ko bi me razumio, ako ne ti ne buš razumio, ti si mi prijatelj, ne? Pa dobro, a kad smo prije išli fino, onako, lepo, na vikende, nedeljom, bilo nam je fino, Ivan. Ali ti to hoćeš biti neka druga, Ivan, od nas. Ma neću ja biti niš druga, ali to meni ne paše. Razumiš me? Ne, ne razumijem te. No, onda niš. Žene, dajte neka za jesti, Ivan. Evo, ima. Daj, brže to. Evo, budilicu. Daj sim neka, Ivan. Evo i tebi. Da, ima ti kruha, Ivan. Ima kruha, imam ja kruha. Daj spermića malo budilici. Odi tu, štiri. Izvoli. Nek, nek se malo igra s njim, to mu treba, Ivan. Evo ti paradajz. Daj, baci. Daj, ženo, reci ono, riba, ribi, kak ide? Nije, ne. Riba, ribi, grize, rep. Je, vidiš li žena, Ivan? Pa kaj je? Da se oženiš, uvijek je to fina, Ivan. Mene, sviđa teta. Buš ti ovaj, posle tekme, buš došla sa ženom kod nas. Evo ti. A mi ne idemo na tekmu? Ne, e, ti bi fino mogla otići odmah kod nas doma. Kako je sada? Ha? Idemo gore u sobu. Ajmo nazad adi, u sobu. Adi, knjaj, adi, adi, sve će biti u redu. Pomiri se, budi dobar. Ona te voli, ti nju voliš, u šalici piše da će sve biti u redu. Adi, adi, knjaj, adi. Pusti šalicu, ajmo u sobu. Adi, knjaj, adi, adi, molim te. Adi. Čuj, daj, možeš u sobu da odamo. Čuj, Maja, a da ipak nekud prijedemo, a? Da, da otputujemo nekam kaznu, samo da otidemo od ovuda, molim te. Evo, oženil te, častna reč, hoćeš? Hoćeš da te oženim? Evo, oženil te, ak treba. Pa dobro, kaj je to? Niko me ne kuži više, ja ni ja. Valjda ima neke bolje, daj da otidemo nekam, molim te, meni je već svega pun kufer. A, Maja. Ne, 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 neću se vratit ni mrtav, ozbiljno. Ne idem, ni mrtav ne idem više tamo. Mi sve bude dobro, mačak. Sine, pa škak se to držiš? Tak si žalosten! Bumo ti otvorili birtiju, pa buš dobro živel. Gledaj kak ima zlatnu curicu, gledaj. To mi bude buduća snaha. Buj to lepi unučici. Prije 40 let sam ja tu tvoju mamu upoznal. Bumo ti pomogli. Tata Bego, kaj mi viš ti na to? Najbolj se tak snušno držati, kada ti pula kruh odnešla. Jesmo zato da im pomognemo.
Moramo mi njima pomoći. Čuj, tata Bego, a zakaj da bi u nama pisala novine da smo mi škrti? A mi škrti nismo, ja mislim da nisi niti ti. Gledaj, vidiš, ovo je čovjek te dvorio. 5 večeri mu nisi platio. A zakaj si on ne bi neke isto zaslužio? Je li tako? Istina. Tako je, no vidiš. Gledaj, ajde bomo se malo kucnuli, naš. Evo vidiš. Čekaj, bomo si malo pojeli jegera, znaš. To ti je onaj stari psini jeger. I drago mi je da otvaraš birtiju. Bolje ti je imati vratca u ruci nego goluba na krovu. Slušaj, to nije tek tako. Razmislit treba, razmislit. Da znate vi kak je najlakše doći do Afganistana? Čuj, tata. Tata, pa da ne, daj ga se odpusti. Ma ili da bu sve dobro? Mačak, ma ili da bude dobro? Ha? No, tata Bego, jesmo se dogovorili ili nismo? Daj se na smima, daj. Ja nemam zubi, a ti imaš malo više, znaš. Ali, jesi zato mu pomogu našoj djeci? Jesi, dobro. I reći na glas, jesam. Jesam. Ćemo mi onu našu da im pokažemo kaj. Daj konobar tu piti našim glazbenicima, tamburašima, kako to ćeš reći. Ajde, daj nek si pi. Daj ti, tata Bego. Stari, daj prestani, nemoj od sebe delat budalu. Luđak u plavom. Berada! U
gdje si sada u ovoj noći od srebra, o gdje su tvoja ona jedra, bedra, što je gazila cijela garda, Bernarda? Kako bi rado kršio ti rebra? Ti ne znaš tugu ovog jadnog sebra. I kao što more zaurlati mora kada mu utrobu udrobe bure, tako i mene luđaka mora neko nutarnje more primora. I što da mi to sanira, kad mi izgrla pura zora. Daj ga ubi! Pusti ga, ne kreditira! Pokozit ću ga flašom! Ma daj se jebi! Daj da ne jebi flašom! Daj da ne jebi flašom! Uzrejavaš, kaj ti je? Nije mu niš. Ma nije, ma ne uzrejavam se ja. Ma nema to sve skupa smisla nikakvog, Jagoda. Zakaj? Meni je žal, starce, zeli su novce na zajam, pa otkud budu to vratili? Otkud bu Felix novce vratio? Kako budu dečki svaku večer tu razbijali. Ma ne budu svaku. Ma kak ne budu svaku, pa svidlake smo napravili. Nema to smisla, pravimo fajrun ti gotovo. Mačak! A, evo, staklari dolaze. Bok, mačak, kaj? Pa si loše volje, a? Pa nije ti proplo da sve, ajde, beži, daj. Ima još prozore, tu pogledaj. Kak? Ma da, ajde, beži. Kak se to držiš? Tak si nekakav, sam si kisel, je. A daj malo, ipak, je. A za mi... A čuj... Stavite štimu, pa razbite još par stakli, beži. Ma ka razbite, a da čuješ ga dobro, gluhi, daj gluhi si, daj. Znatiš. Pa, gledaj ovo. Vojska! Kaj, odmah ide? Kaj, boš nas čuval, gluhi, a? A kaj, malo bojer, malo branje i tako. Gle, kaj si dobil? A šta, šampanjac? Kakav šampanjac za auto? Gluhi ide u vojsku, stavili mu ga na godinu i pol. Joj, lepi auto. Joj, ma nemoj, ti si istako, joj. Pustite me, dečko, stavite, neću nikakav. To pa moraš neke radit. U osnovu sad iz novina svi te znaju. Ne možeš sad odbrukat ovak samo. Nemoj me pilit, molim te srećko, pusti me na miru. Pa možda se može probat neke bolnice. Sigurno da se može, možeš to puno toga napraviti, možeš taksirati, možeš od fura zaraditi s njim kao ćeš. Nemoj me jebat, pusti me, nemoj. Pa kaj nemoj? Ma probaj. Neću probat, rekao sam da neću probat i gotovo. Kaj me gledate, pa mogu se valjda parkirati gdje hoću, ne? Budam tu sve zapalil ozbiljno, zadimit ću vam ovo sve, vatrobet budam napravljen, kaj me gledate, kaj? Bri sve. Pa dobro priznal matina, dečki, opet ste tu s tim kamerama, pa dajte ovdje vrijed, dajte govorite se vani ste brijašice, više mi vas je... Kaj ste opet došli, kaj hoćete od mene? Dobro, pa kako... Možete i od njih napraviti kaj ste i od mene. Pa pustite me na miru, ostavite me.
Kaj dečke napadaš? Pa dečke snimaju, rade svoj posao. Uostalom, kaj, zakaj si loše volje? Ma daj, pusti. Ma daj si, rađe, rađe si. Ja se gotovo krene svugdje su za mene. Pa daj si. Ja sam jedan put rekao, pustite me na miru i bog, gotovo. Pa popi si malo, pa moraš dobre volje, gluh, idu u vojsku, gled frizuru. Daj ti se. Gluhi ko kokoš zgledaš. Kak ti fure idu? Ma nemoj srećko, da me pusti, molim te, pusti kaj me. Kaj da te pusti, sad vjenčanje dolazi opet, pa trebaš novci ima, ljudi. Grozno ti buč zgledaj. Jel? Evo, mušteri, ajde. Da. Evo ti posao, odi radi. Loba ti treba, kukaš, evo, odi radi. Da, pijem, aj. Ajde, kam idemo? Ajmo. Ajmo, kud idemo? Ne idemo nigde, nemoj ne palit motor. Ne? Ne bi samo popričao malo. Može? Dobro, ajde. Platit ću ti ko vožnje. Pričaj. Došao sam ti reći nekaj, kad mislim da je pametno. Ili jedan kaj radiš još od onih savjeta, u gradsku. Nisi napravil ništa, znaš šta? Ništa. Ništa, u dreku si. I to do guše, sam ti jedna ruka viri van. Da. Ja sam došao da te primim za to ruku, da te izvlečem van, znaš? Pazi da i ti u drek ne opadneš. Ne, moglo bi se dogoditi. Sigurno. Da. Da čuje vade. Ljudi veli nikad nije kasno. A to nije nikakva fora, pjesnička, niti kakva se jebanci. Za tebe stvarno nije kasno. Da, govori više, jel imaš kaj reći? Imam reći, velim ti to ovoga da ideš van. Van, ne, ne, ne tu van, nego ne ideš u Šobiju, Njemačku. Njemačku. Radi 2-3 godine kod crna, pa boš imao pare neke. Da, prestanik je. A sparama se lakše razmišlja, čuješ? Ma da, izađi van. Izađi van kad ti velim, no? Jesi rekao da boš me saslušao? Daj, ne budi lud. To ti je zadnja šansa. Čuješ? Vidite do čega vas dovodi popularnost? Ne vidim niš od dima. Kakva šteta? Da, šteta. Stvarno? Velika šteta, da. Pa kad ideš? Vrati se, neći! Vrati se! Vrati se! Pogledica, vrati se! Ponavljamo. Orient Express za Zidani most, Ljubljanu, Jesenice, Salzburg, München polazi sa prvog perona prvog kolosijeka. Putnicima i voznom osoblju želimo sretan put.
Tata Felix. Tata Felix, vaš sin drugi put nije došao na svadbu, je vam to jasno? Šta vi sad hoćete od mene? Šta vi sad hoćete od mene? Hoćete da rodim na ulici ili šta? Šta je to? Pa ljudi, jeste vi normalni svi skupa? Pa šta je to? Pa ko od mene pravi budalu? Vi? To vama treba. Pa niste mu nešto mogli reći, za Boga milog. Pa kud ja sad mogu? Gospođo, ni vaš sin jeste. Znate da je on vaš sin? Slušaj, ti ipak hoćeš k njemu? Dobro. Ne, onda je dobro. Dobro. Jedan od faktora bi bio taj što su ljudi jedan prema drugome nesnošljivi, da prilikom redanja pupka kod novorođenčeta jedan dio plina je otišao u kožu, a jedan u meso. Tata, pazi da te niko ne pokrade. Nepredviđanju i neuviđavnosti izvesnih babica i medicinara, to je došlo do jedne psihološke konfuzije. Preostao ku je prvi put ja
bijaše divno majsko veče. Date nisam nikad srelo, kano moje puste sreće. Očarala me ljubav tvoja, te prekrasne majske noći, zato uvijek molim Boga da će ljubav natrag noći.